Pa mi sa opštinom Pravec sarađujemo već duže vremena, ali meni je drago da mogu da ugostim kolegu gradonačelnika iz opštine Pravec. Znači, poseta je u sklopu sprovođenja programa projekta prekogranične saradnje i izgradnje sportske infrastrukture. Na našoj strani se radi omladinski stadion, a kod njih u Pravecu su u okviru sportskog kompleksa radi atletska staza. I kažem, ovo je poseta da vide ljudi šta mi radimo, kao što i mi i naša ekipa ima neke redovne susrete sa opštinom Pravec. Nadam se da ću ja prisustvovati otvaranju njihovog objekta i naravno govorili smo možda o nekim temama o budućoj saradnji. Pravec i Pirot vezuje jedna kvalitetna sportska infrastruktura koju treba unapređivati. Tamo u Bugarskoj u Pravecu je sedište košarkaškog kluba Lukoil, a mi ovde imamo dosta objekata gde možemo da tražimo novac iz prekogranične saradnje. Jedna od ideja nam je da tražimo i kroz taj fond, da tražimo novac za izgradnju terena sa veštačkom travom, na primjer.